Dobro, dobio sam! Demote again, member. Allora, demote. A još jedno to radim, molim te. O, Jumbo, ajde čovjek jedno radim, molim te. Kako si sve, brate, koliko kad si avion pređeš na stanicu? Jumbo, ajde to opet uradim, još jedno, molim te. Sad je nesto fora. Jumbo, ajde kašli. Ne može da priča. Viš ti kako kašli? Ajde ono, to je... Tada! Tako je. 3000 gemova. Sad, čekaj, sve. Onda si kao, ali kasniš. Znam da kasnim, izvinite, banka nije radila i trebalo dok pare legnu, ono, znate, i tako te gluposti, ali bitno, ja mislim da je ipak najbitnije, izvinite stvarno što kasnije, ali mislim ipak da je najbitnije da je vredilo čekati. Sad si pitate, šta ćeš ti raditi sa tih 3000 gemova? Prvo što ću raditi jeste, naravno da ne, čekaj, vidimo uglavnom, ali ne. Znači, šta ću raditi, jeste kupit ću. Ako su moji proračuni tačni, pošto je specijal 200 subscriber, i da, ako se izvinite još jednom, ako kasni. Znači, šta ću raditi, ja ću kupiti 2 magical chest, sada otvaramo ovu epizodiju. Kupit ću 2 bucket of golda i sačuvat ću 500 gema za jedan turnir, a zatim kad budemo bio taj turnir, ili ću opet napraviti još jedan turnir, ili ću kupiti 10.000 golda, ma da najte 10.000 golda, pa što neću da treba te prije. Znači, idemo jednom. Idemo još jednom. Čovječe, koliko zlatnika. Ok, 21.000 golda, sad imamo 2004 gema. Mislim da je vreme da otvorimo magical chest. Sad razmišljao sam dugo između arena 8, mislim, između giant chesta i magical chesta. I shvatio sam da je bolje magical chest zato što, kao prvo, od common karata, samo Barbarian i ovo i Zap, znam. Ali ne trebaju mi rare karte, ovdje se puno dobiju rare karte, a imam 3 epic karte u svom deku, plus velika su šanse za legendarnu kartu da dobijemo. Tako da, ja sam razmišljao i odlučio sam da uzmem magical chest zato što mi treba za ovo. Pa da, želite mi sreću. Param! Idemo! Naš prvi kupljeni magical chest. Više nisam free to play player. Više nisam free to play igrač. Tako da idemo. Pa! Valjda ću dobiti legendarnu kartu, ko zna. Mada, sa ovako početkom, nije baš. Ok, sad ako dobijemo 19 rare karata, ništa, nema veze. 15, i koje su mapi? Gardove! Wow, ova igrica baš želi da upgradem gardove. Dobro, evo i na level 3. Naša prva level, nije prva level, ne, evo i Baby Dragona, mada njegu ne koristim ono. Eto ga, znači to sad da upgradem, što će kuce mi srca. Srce mi lupa, zato što ono, razmišljam se da ne znam da otvorimo 2 giant chesta ili magic. A otvorit će magical chest, još jedan. Idemo. Sad se vjerojatno radujem izbog čega 100% neće, ne vjerujem će dobiti legendarnu kartu. 13, ok, sad nešto dobro, ok. To je to od common karata, sad ako dobijem 9. Da li to znači da ćemo dobiti... Ne, dobit ćemo epic kartu. Ništa od legendarne karte, ali dobro. Možda se mogu malo bolje, ali ne veze. Dark Prince na level 2, Guardian na level 2. Nismo dobili baš stvari koje nam trebaju, ali ne veze, bilo je zanimljivo. A i ono... Vjerojatno ću uskoro krenuti da koristim neki drugi deck s Dark Princeom ili Gardovima, pošto ono moram malo da menjam, da bude zanimljivije. Zap obavezno na level 9. E sad, ostalo mi 14.000 golda koji si imao 604 ova gem, a smo da otvorimo čas. Znači, sad ste uradim, imamo još samo 604 gema, to ću ostaviti za turnir. Znači za turnir. I kad budemo napraviti taj turnir, ili ću otvoriti još jedan giant chest, ili ono, vidjet ćemo. Znači, šta ćemo sad sve upgraditi? Ok, znači, šta ja želim da upgradam? Da vidimo šta bismo mogli da upgrademo sve. Želim Goblin Hat, da to znam.
želim to. Royal Giant. Sad naravno nećemo moći sve da upgradeamo, ali ono... Sve biš mogu Spear Goblin, ne, neću Spear Goblin. Razmišljam šta bi sve mogu da upgradeam, šta bih koristio. Raketu ne, Barbarian Hat ne. Mogao bi možda i minione, sad nisam siguran, ostao mi je 11.000 golda, ne znam šta bi se mogao da upgradeam. Možda Cannon postoji dosta dekova. Cannon, 4 musketara, bože 3 musketara neću, Gianta bi mogao, zato što niste idu dosta dekova. Level 5, samo level 5, ali ono... Koga briga. Ovo je sad sve ostalo postalo skupo. Sad vidjet ću šta ću raditi. Da vidimo ovo. Izvinite ako malo komentarišemo, baš sa sreće što smo konačno možemo da upgradeamo dosta stvari. Evo minione ćemo isto postane jako dobra karta. Ostalo je 6000 ovo. Ja kažem... Znate kako? Ajde da upgradeam još možda jednu malu sitnicu ili nešto. Evo mini pack, to je 1000. Eto, ostavit ću ih 5500 golda za ako se pojavi neka dobra karta u shopu, na primjer Goblin Barrel ili veštice da kupujem i ono, tako te stvari. Svidi se. Ok, znači, to bi bilo to ono glavno od epizode. Sad idemo malo Troll Battle i da se zezamo sa klanom. Možda odemo u jedan, vidjet ćemo. Tako da... To je to. Vidimo se u borbama. Ok ljudi, znači, sad smo tu protiv Johnnyja. Johnny, mogu bi da se pozdraviš? Tu sam, pozdrav, ćao. Ok, znači, uzeo sam jedan jako jak deck, koji će, ono, kad je double elixir time sa ovim deckom 100% pobeđujete, znači, ono, male su šanse za vašeg neprijatelja. Dobro, znači, neću ako trošim elixir. Sad ćete vidjeti zašto. Ne. Ovo je, ne znam da li on zna. Ne znam da li on zna. Koji je ovo deck, vjerojatno ne znam, ko zna. Ok, znači, posle ovoga ćemo odigrati još jedan battle. I ovo neće biti dobro. Ok, ali nema veze, nadajmo se da će naš push uspjeti da uradi nešto. Šta sad radim, nemam šta sad radim. Meni kažeš, ja nemam šta da radim isto. Pogledaj, bukvalno. Čekaj, da ja prvom da se nekako odbranim ili nešto tako. Ne, oh my god, vi ti će pobediti ako, ne, stani, oh my god, ok, čekaj. Ajde. Nemojte! Koliki push. Eto, vidite zašto je ovaj deck tako jak, znači bukvalno kad napravite push, ono, nema kraja, nema šanse da ga neko zaustavi. Idemo još jedan tak pic, for win! Wow! Nemo šta, nisam ništa mogao da uradim, ali ništa nisam. Evo, zašto je ovaj deck tako jak, znači kad napravite Peku, Double Prince-a i Ice Wizarda, bukvalno nema šanse ga zaustavite, ono stvarno... Nema šanse, ali stvarno nema šanse. Ajde, pozdrav za sve, pozdrav za Epija, pozdrav za Balkan Kinga, pozdrav za Johnnyja, za Johnnyjevog brata, za Babu Glišić, za cijel klan. Ok, znači, šta ćemo sad uraditi? Uzet ćemo neki troll deck, vidjet ćemo, uzet ćemo neki troll deck pa ćemo igrati protiv Johnnyja. Znači, dogovorili smo se, bit će full epic challenge, znači ja ću vam skoro spreman deck. Ovo će biti jako zanimljivo. Samo vidimo šta ćemo sve karte. Stani, vidim šta ja imam mogu. više epic karta, tako da imam bolji izbor. Nažalost, nismo dobili legendarnu kartu, ali nema veze, ono, bilo je zanimljivo. Šta bismo mogli da uradimo? Ovo će biti dobar deck. Biće skup, ali ono, šta znam. Evo ga, mala prespa. Čekaj, vidim šta ja mogu da... Nešto bi mogu Ovo će ga boleti. Ajde probat ću ovakav deck, mada... Ajmo battle. Ovo će biti zeznuto, ovo će stvarno biti... Ono, čudno. Ok, samo da moram da sklonim, ovdje su mi ostale slušalice. Mislim da će ovo biti najzanimljiviji klip ili epizoda na mom kanalu, ono, stvarno. Da, još jednom da vam se izvinim ako se već nisam, mislim da sam se izvinio. Izvinite što video kasni, znam da je kasni 40 subscribera, ali stvarno, znači, bio, ono, znate, nije samo do mene sve to zavisilo, nadam se da to znate. Jao, čoč, ja sam se malo zeznuo. Sad će ići na mene nešto što se zove counter push, što neće biti lepo. Ok, naravno. Ali imamo 7 eliksira, ajde, tu. Ok, dobro. Ovo se neće dobro završiti. Jao, bože, sad čuje, ne. Ok, ovo su moji novi gardovi, kao što vidite. Tako je, konačno ne može Zeb da ih ubije. Da li će uspjeti nešto urade? Ok, malo smo se zeznuli, malo smo se više... I freeze je uzao, ok, ovo nije lepo. Ovo nije lepo s svoje strane, ovo stvarno nije lepo. Ok,
Bezobrazan, ti si bezobrazan. Još Goblin Barrel, nećeš ga iskoristiti kako treba. A zašto? Zato što tvoj tower pada, sad nema eliksira da se odbrani. Nemo šta da radim, Nemaš šta radiš, pa znam da nemaš šta da radiš. Ne znam zašto sam ovo uradio. Predaj se odmah, nemoj da trošiš svoje živce, molim te. Nemoj da trošiš svoje živce. Okej, sad smo tu onako, sad čekam na njega. Mada glupo je malo da pričam ono, šta ja čekam da ti uradiš kad si ti tu i sve čuješ šta pričam. Malo jeste malo čudnjikavo. Šta da radim čovječe? Jao. Ne znam, hoće... Sad ću nešto da probam, Okej, ovo nisam trebao da radim. O moj bože, ovo nisam trebao da radim, okej. Ovo nisam trebao da radim, ovo će da boli, okej. Ovo nije lepo s njegove strane. Mada imamo counter push, koji će... Koji je beskoristan. Ne. Gardovi neće ništa uraditi, nažalost. Ajde, peka, uništi tower to. Ne. Wow, njima, okej, to je to, možda ovo bude pobjeda. Puno skeletona, i sve ih je unište, bravo, svaka čast. Well played, da mu damo well played. Dark Prince, sve na njemu, ajde Dark Prince, ajde, to, rage Dark Prince. Ne. Okej, goblini su pobili game! Jao. Wow. Gledaj, na ovaj drugi tower 42 ti je ostalo. Okej, da ne bude da ne bude prekrakat video, mi ćemo odraditi još jedan challenge, dogovorit ćemo se, tako da vidimo se. Ok ljudi, evo i zadnji challenge bit će otac protiv sina. Ako ne znate šta je otac protiv sina, jednostavno ovo je. Znači, na primjer, Dark Prince i Prince. Dark Prince je sin, a Prince je otac, razumete? Na primjer, Giant i Raw Giant. Raw Giant je otac, Giant je sin. Razumete? Ok, ajde napravi daj. Ovako, ja ću staviti Ice Wizarda, Dark Prince, ti stavi Prince i Wizarda, ok? Ja ću staviti Raw Giant, ti stavi običnog Gianta. Ja ću staviti male gobline, ti ću staviti normalne gobline, one spear gobline. Šta je, ja sam sin, tako jeste, ja sam sin. Iako Royal Giant jeste ono kao otac i Ice Wizard, ali nema veze, on nema Ice Wizard. Čekaj, ja da stavim Princa, Wizarda, Gianta... Prince, Wizard, Giant, spear goblini. Ja ću staviti, šta mi mogu staviti, šta još mogu staviti? Ja ću staviti mini peku, ti stavi peku. Šta još može, da li Canon i Mortar? Mortar je ono otac, Canon sin, pošto ono, znaš. Ne znam, pa može. Ajde, ja ću Canon sina, ti stavi Mortar. Ok, ovo je malo nepravilno. Zep ti light, Zep ti light. Ili ne, na primjer, ti... A Horde i Minion, nisi Minion Horde. Minion Horda. Ja ću uzem Hordu. Da, ja ću uzeti obične minione, taman svih hude. I šta još možemo? Ti uzmi Barbarian, Hatja će Barbarijana. Pa, ne znam, bolje Lighting je Zep. Da, okej, ja ću, mislim, meni je lakše ono Zep. Ajde. Okej, jesi spreman za dek? Evo, meni je dek 4.9, ajde. Koliko? 4.9. Okej, ovo je naša pobjeda. Izvini, Johnny, što si ti dao ovaj dek. Nema veze, ajde. Ali ono, ja imam karte koje on nema, pa da bude zanimljiv, da bude raznovrsno. Ne one, da igramo s kartama koje dosta ljudi nema, ono. Okej, ne, malo sam se... Što sam bacio ovdje, to mi nije jasno. Ajde, čekaj, sad je sve na njima, Ne, na njoj. Samo ne, To. Wow, level peka, level 5 mini peka baš... Ono... Razbija. Ladno je moj Zep ubio, a da, on je sad level 9. To. I ovo je novi level. Ne. Okej, sad je sve na... Ajde, to, udriš malo. Ajde si sad, nažalost... Ne, nemam što da bacim. Nije mogu da slow towera. Aha, hoćeš tako borbu i dobit ćeš. Nemoj da je Mortar maše, dobro, to! Ladno sam ti iskanterao Mortar sa Canonom. Još ti smo bacili ovu kartu, da sam ovu kartu ispobacili. Prvo će jedan čudan kombo. A ne, sad se ovo malo zeznuo. Odlično. Parapapa. Znam šta će baciti. Negdje tu ga baci, tuga. Ajde. A toliko, to me ipak nije bacio ono što sam želeo da baci. Nažalost. Peka će ići, okej, znači imamo sve ovo ovdje. To tu. Da, samo da kažem za sve. Okej. Ovo neće biti lako odbraniti. Ali Zep će pomoći. I to baš.
Okej, ajde, okej, ćao, zbogom. O, ne, nemoj se zaleti špric, će da, skinuli su puno helta, ali ipak smo mi njegov skinuli na 1050. Tu smo negdje. Šta sad radim? Ali ja sam njemu uništio tower. Vidi novi minijeni kako razbijaju. To, konačno. Okej, ne, ja nemam zep, ne, stani, čekaj, nije fair, okej, imam zep, evo ga dobiti, konačno. Ne. Kako si rekao to? Rekao si to kao da umireš? Ne. A bukvalno? Pa bukvalno i umirem. Realno. Wow, ladno si. Okej, Mortar će da puca Roll Gianta, to, okej, da li idemo za 3 kruna? Da će ovo biti 3 kruna? Vidjet ćemo. Najvjerojatnije će biti 3 krunice. Okej, ovo Pekka ima da uradi dobar posao, neću da lažem, ima dobar posao da uradi. Evo, ovo ćemo zepati. Sad je sve na njima, sad je sve na malim kartica, Da, zaboravim si na njenu hordu. Ajde, sve na Dark Prince, Princu moj, ajde, Prince, dokaži se. To, pobjeda, još jedan 3 crown. Jer je ono bio 3 crown, ne znam, gdje jeste, ili nije, ne moram. Good game, GG. Okej, znači, wow, nadam se svidio ovaj specijal, još jedan se jedan kasni, znam se, problem do banke i tako tih gluposti, ali, sad se pitate vjerojatno, kad će biti turnir? Ne uskoro, kad budemo dobili neki veći broj sabova, na prije 500 ili 1000, vidjet ćemo kad tada ima vremena za sve. Ovaj game moj ću naravno čuvati, a ostavite like ako ste uživali. I da, samo se još jednom zahvalim se na tutorial za Valkyriju, baš vam se svidio i ogromnu podršku je dobio to tutorial. Znači, napravit ću još jedan tutorial, a vidjet ćete koji, nadam se da će vam se svidjeti. Tako da, to bi bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi, hvala vam još jednom zato što ovaj kanal ekstremno brzo raste, tako da, to bi bilo to od epizode, nadam se ste uživali, stvarno se nadam, pošto smo potruditi da ovo bude epizoda što zanimljivija. Ne vjerujem da ćemo ikad još uvijek opet kupati game, možda, ali vidjet ćemo. Tako da, to bi bilo to, uživajte mi i da, pozdrav svima, hvala vam. Dobro, što Demote again a member. Alo, demote. A još jedno to radim, molim te. Jumbo, ajde čovjek još jednom radim, molim te. Kako si sve, brate, koliko kad iz avion pređeš na stanicu? Jumbo, ajde opet to radim, još jednom, molim te. Sad je nesto fora. Jumbo, ajde kašli. ne može da priča. Vidi kako kašli. Ajde ono, to je... Para! Tako je. 3000 gemova. Sad, čekaj, sve. Onda si kao, ali kasniš. Znam da kasnim, izvinite. Banka nije radila i trebalo dok pare legnu, znate, i tako te gluposti, ali bitno, ja mislim da je ipak najbitnije, izvinite stvarno što kasnije, ali mislim ipak da je najbitnije da je vredilo čekati. Para, sad si pitate, šta ćeš ti raditi sa tih 3000 gemova? Prvo što ću raditi jeste naravno da ne, čekaj, vidimo uglavno, ali ne. Znači, šta ću raditi, jeste kupit ću, ako su moji proračuni tačni, pošto je specijal za 10 subscriber, i da, ako se izvinite još jednom, ako kasni, znači, šta ću raditi, ja ću kupiti 2 magical chesta, da otvaramo u ovoj epizodi, kupit ću 2 bucket of golda, i sačuvat ću 500 gema za jedan turnir, a zatim kad budemo bio taj turnir, ili ću opet napraviti još jedan turnir, ili ću kupiti 10.000 golda, ma da radite 10.000 golda, pa što neću da treba te prije. Znači idemo jednom, idemo još jednom, čovječe koliko zlatnika, ok, 21.000 golda, sad imamo 2.004 gema. Mislim da je vreme da otvorimo magical chest,
Sad razmišljao sam dugo vremena između Arena 8, mislim, između Giant Chesta i Magical Chesta. I razmišljao sam, shvatio sam da je bolje Magical Chest zato što, kao prvo, ovo će biti jako zanimljivo. Samo vidimo šta ćemo sve karte. Stani, vidim šta Ja imam mogu... više epic karta, tako da imam bolji izbor. Nažalost, nismo dobili legendarnu kartu, ali nema veze, ono, bilo je zanimljivo. Šta bismo mogli da uradimo? Ovo će biti dobar deck. Biće skup, ali ono, šta znam. Evo ga, malo je preskupa. Čekaj, idem šta ja mogu da... Nešto bi mogu. Ovo će ga boleti. Ajde probat ću ovakav deck, mada... Ajmo battle. Ajde. Ovo će biti zeznuto, ovo će stvarno biti Ajde. ono čudno. Ok, samo da moram da sklonim, ovdje su mi ostale slušalice. Mislim da će ovo biti najzanimljiviji klip ili epizoda na mom kanalu, ono stvarno. Da, još jednom da vam se izvinim ako se već nisam, mislim da sam se izvinio. Izvinite što video kasni, znam da je kasni 40 subscribera, ali stvarno, znači, bio, ono, znate, nije samo do mene sve to zavisilo, nadam se da to znate. Jao, čoč, ja sam se malo zeznuo. Sad će ići na mene nešto što se zove counter push, što neće biti lepo. Ok, naravno. Ali imamo 7 eliksira, ajde, tu. Ok, dobro. Ovo se neće dobro završiti. Jao, bože, sad čuje, ne. Ok, ovo su moji novi gardovi, kao što vidite. Tako je, konačno ne može Zeb da ih ubije. Da li će uspjeti nešto urade? Ok, malo smo se zeznuli, malo smo se više... I Freeze je uzao, ok, ovo nije lepo s tvoje strane, ovo stvarno nije lepo. Ok, bezobrazan, ti si bezobrazan. Još Goblin Barrel, nećeš ga iskoristiti kako treba. A zašto? Zato što tvoj tower pada, sad nema eliksira da se odbrani. Nemo šta radiš, pa znam da nema šta da radiš. Ne znam zašto sam ovo uradio. Predaj se odmah, nemoj da trošiš svoje živce, molim te. Nemoj da trošiš svoje živce. Ok, sad smo tu onako, sad čekam na njega. Ma da glupo je malo da pričam, ono, šta ja čekam da ti uradiš kad si ti tu i sve čuješ šta pričam. Malo jeste, ono, čudnjikavo. Šta da radim, čovječe? Jao. Ne znam, sad ću nešto da probam, Ok, ovo nisam trebao da radim. O moj bože, ovo nisam trebao da radim, ok. Ovo nisam trebao da radim, ovo će da boli, ok. Ovo nije lepo s njegove strane. Mada imamo counter push, koji će... Koji je beskoristan. Ne. Gardovi neće ništa uraditi, nažalost. Ajde, peka, uništi tower to. Ne. Wow, njima, ok, to je to, možda ovo bude pobjeda. Puno skeletona, i sve ih je uništi, bravo, svaka čast. Well played, da mu damo well played. Dark Prince, sve na njemu, ajde Dark Prince, ajde, to, Rage Dark Prince. Ne. Ok, goblini su pobedili game! Jao. Wow. Gledaj, na ovaj drugi tower 42 ti je ostalo. Ok, da ne bude da ne bude prekrakat video, mi ćemo odraditi još jedan challenge, dogovorit ćemo se, tako da vidimo se. Ok ljudi, evo i zadnji challenge bit će otac protiv sina. Ako ne znate šta je otac protiv sina, jednostavno ovo je. Znači, na primjer, Dark Prince i Prince. Dark Prince je sin, a Prince je otac, razumete? Na primjer, Giant i Raw Giant. Raw Giant je otac, Giant je sin. Razumete? Ok, ajde napravim deck. Ovako, ja ću staviti Ice Wizarda, Dark Prince, ti stavi Prince i Wizarda, ok? Ja ću staviti Raw Gianta, ti stavi običnog Gianta, što još ima? Ja ću staviti male gobline, ti ću staviti normalne gobline, one Spear gobline. Šta je, ja sam sin, tako jeste, ja sam sin. Iako Royal Giant jeste ono kao otac i Ice Wizard, ali nema veze, on nema Ice Wizard, čekaj, ja da stavim Princa, Wizarda, Gianta... Prince, Wizard, Giant, Spear goblini. Ja ću staviti, šta mogu staviti, šta još mogu staviti? Ja ću staviti mini peku, ti stavi peku. Šta još može, da li Canon i Mortar, Mortar je ono otac, Canon sin, pošto ono, znaš. Ne znam, pa može. Ajde, ja ću Canon sina, ti stavi Mortar. Ok, ovo malo nepravilno. Zep ti light, Zep ti light. Ili ne, na primjer, ti... A Horde i Minion, neći Minion Horde. Minion Horda. Ja ću uzem Hordu. Da, ja ću uzeti obične minione, taman svih Horde. I šta još možemo? Ti uzmi Barbarian, Hatja će Barbarijane. Pa, ne znam, bolje Lighting je Zep. Da, ok, ja ću, mislim, meni je lakše ono Zep. Ajde. Ok, jesi spreman za deck?
Ajmo. Evo, meni je tek 4.9, ajde. Koliko? 4.9. Au, okej, ovo je naša pobjeda. Izvini Johnny što si ti dao ovaj dek. Nema veze, ajde. Ali ono, ja imam karte koje on nema, pa da bude zanimljiv, da bude raznovrsno. Ne one, da igramo s kartima koje dosta ljudi nema, ono. Okej, ne, malo sam se... Zašto sam bacio ovdje, to mi nije jasno. Ajde, ček, sad je sve na njima, Ne, na njoj. Samo do... ne, ja. To. Wow, level 5 mini peka baš... Ono... Razbija. Ladno je moj Zep ubio, a da, on je sad level 9. Od command karata, samo Barbarian i ovo i Zep, znam. Ali ne trebaju mi rare karte, ovdje se puno dobiju rare karte, a imam 3 epic karte u svom deku, plus velike su šanse za legendarnu kartu da dobijemo. Tako da, ja sam razmišljao i odlučio sam da uzmem Magical Chest, zato što mi treba za ovo. Pa da, želite li sreću? Param! Idemo, naš prvi kupljeni Magical Chest. Više nisam free to play player. Više nisam free to play igrač. Tako da idemo. Pa! Valjda će dobiti legendarnu kartu, ko zna. Mada, sa ovako početkom, nije baš. Okej, sad ako dobijemo 19 rare karata, ništa, nema veze. 15, i koje su mapi? Gardove! Wow, ova igrica baš želi da upgradem gardove. Dobro, evo i na level 3. Naša prva level, nije prva level, ne, evo i Baby Dragona, mada njega ne koristim ono. Eto ga, znači to sam da upgradam, što će kuca mi srca. Srce mi lopa, zato što ono, razmišljam se da li ne znam da otvorimo 2 Giant Chesta ili Magic. A otvorit ću Magical Chest, još jedan. Idemo. Sad se vjerojatno radujem izbog čega 100% neće, ne vjerujem će dobiti legendarnu kartu. 13, okej. Sad nešto dobro, okej. To je to od common karata, sad ako dobijem 9. Da li to znači da ćemo dobiti... Ne, dobit ćemo epic kartu. Ništa od legendarne karte, ali dobro. Možda se mogu malo bolje, ali ne veze. Dark Prince na level 2, Gardo je na level 2. Nismo dobili baš stvari koje nam trebaju, ali ne veze, bilo je zanimljivo. A i ono... Vjerojatno ću uskoro krenuti da koristim neki drugi deck s Dark Princem ili Gardovima, pošto ono moram malo da menjam, da bude zanimljivije. Zap obavezno na level 9. E sad, ostalo mi 14.000 goda koji si imao 604 ova gem, a smo dobro imao čas. Znači, sad ste uradim, imao još samo 604 gema, to ću ostaviti za turnir. Znači za turnir. I kad budemo napraviti taj turnir, ili ću otvoriti još jedan Giant Chest, ili ono, vidjet ćemo. Znači, šta ćemo sad sve upgraditi? Želim, okej, znači šta ja želim da upgradam? Da vidimo šta bi se mogli da upgrademo sve. Želim Goblin Hat, da to znam. Želim to, Royal Giant. Sad naravno neće moći sve možda da upgrademo, ali ono, šta biš mogu Spear Goblin, ne, neću Spear Goblin. Razmišljam šta bi sve mogu da upgradem, šta bih koristio. Raketu ne, Barbarian Hat ne. Mogao bi možda i minione, sad nisam siguran, ostalo mi je 11.000 golda, ne znam šta bi se mogao da upgradem. Možda Cannon postoji dosta dekova. Cannon, 4 musketara, bože 3 musketara neću, Gianta bi mogao, zato što niste idu dosta dekova. Level 5, samo level 5, ali ono, koga briga. Ovo je sad sve postalo skupo, sad vidjet ću šta ću raditi. Da vidimo ovo, izvinite ako malo komentarišemo, baš sa sreće što smo konačno možemo da upgrademo dosta stvari. Evo minione ćemo isto, pošto je jako dobra karta. Ostalo je 6000 ovo. Ja kažem... Znate kako, ajde da upgradeam još možda jednu malu sitnicu ili nešto tako. Evo mini peka, to je 1000. Eto, ostavit ću ih 5500 golda za ako se pojavi neka dobra karta u shopu, na primjer Goblin Barrel ili veštice da kupujem. I ono, tako te stvari. Svidi se. Ok, znači, to bi bilo to ono glavno od epizode. Sad idemo malo troll battle i da se zezamo sa klanom. Možda odemo jedan, vidjet ćemo. Tako da... To je to. Vidimo se u borbama. Ok ljudi, znači, sad smo tu protiv Johnny-a. Johnny, mogu bi da se pozdraviš? Tu sam, pozdrav, ćao. Ok, znači, uzeo sam jedan jak deck. Koji će, ono, kad je double elixir, taj sa ovim dekom 100% pobeđujete. Znači, ono, male su šanse za vašeg neprijatelja. Dobro, znači neću ako trošim elixir. Sad ćete vidjeti zašto. Ne. Ovo je... Ne znam da li on zna. Ne znam da li on zna.
koji je deck, vjerojatno ne zna, ko zna. Ok, znači, posle ovoga ćemo odigrati još jedan battle i ovo neće biti dobro. Ok, ali nema veze, nadajmo se da će naš push uspjeti da uradi nešto. Šta sad radim, nemam šta sad radim. Meni kažeš, ja nemam šta da radim isto. Pogledaj, bukvalno. Čekaj, da ja prvom da se nekako odbranim ili nešto tako. Ne, oh my god, vidi ti ćeš pobediti ako, ne, stani, oh my god, ok, čekaj. Ajde. Nemojte! Koliki push. Eto, vidite zašto je ovaj deck tako jak, znači bukvalno kad napravite push, ono, nema kraja, nema šanse da ga neko zausti. Idemo još jedan tak pic, for win! Wow! Nema šta nisam ništa mogao da uradim, ali ništa nisam. Evo zašto je ovaj deck tako jak, znači kad napravite Peku, Double Prince-a i Ice Wizarda, bukvalno nema šanse ga zaustavite, ono stvarno... Nema šanse, ali stvarno nema šanse. Da, pozdrav za sve, pozdrav za Epija, pozdrav za Balkan Kinga, pozdrav za Johnny-a, za Johnny-ovog brata, za Babu Gliša i za cijel klan. Ok, znači, šta ćemo sad uraditi? Uzet ćemo neki troll deck, vidjet ćemo, uzet ćemo neki troll deck pa ćemo igrati protiv Johnny-a. Znači, dogovorili smo se, bit će full epic challenge, znači ja ću vam skoro spreman deck.